malo samo opa, opa, da li će da ide na drum ili će da ide u gvožđe. Doktore, ili će to njega mnogo da boli? Mačor moj, vidi ga. I pozdrav svima ljudi, sa vama je Pera Majonez, braćo. Sada je trenutno 1.22, što je za mene jutro, pošto sam legao jutros u 5. Znači, ustali smo, u današnjem vlogu imamo dosta obaveza, ali prvo pre svega da popijemo jedno magnezijumče. Da budemo zdravi, braćo. Ajde, da ste živi i zdravi živjeli. Odmah drugše. Znači, prva stavka da nastavim je da rešimo XR u gumi koji imam na BMW. Pa kad rešimo XR-ču u gumu, dođem do majstora da vidim šta mi se dešava s puntom, jer punto mi tipa crko dan posle onog vloga kad smo delili besplatne dostave. Što je teško sranje, ne mogu da radim. Ćale mi zaplanio jugo, a nide s BMW-a da radim, jer nije baš ekonomičan mali gradski auto. Uglavnom, braćo, idemo prvo da rešimo BMW. Pa onda sve ostalo. Evo ga, XR-če. Lega koliki je, sisu mu jebimo. Majke mi, imam utisak da mi je ovo neko postavio XR, vidi ga. Al dobro dihte XR, nema guma da ispušta, nema pressure senzor da mi to prijavljuje. Jao, sunce ti jebim, ako mi neko postavio ovaj XR, nataknem ga na držku od metle, ako sam ga slučajno nagazio, svakako nataknem na držku od metle. Da vidimo da li će BMW da upali. Ajmo, BMW, braćo. No, volim ovaj deo kad se oko kao gurne ključ. Ajde, BMW, vidi multimedija što imam, braćo. Ori, Gigi, Android, najnovi, možda gledate neke filmiće za neke ljude, brate, odraslije. Jebem ti ovu pumpu, brate, ali treba i 100 godina bukvalno da odradi. Ovo neka kišica padala, gle. Evo ga, odradila je pumpa, palimo BMW-a. Alo, copyright, alo, druže, nemoj to da radiš, evo. Pa kaže ovako. Pali BMW, nema pogreške. Idemo da rešavamo gumu na BMW. Da nemamo više XR, da možda idemo kod brata Aleksića. Mislim, mi smo mogli ovako, ali da me ne zajebe negde usput. Lagani cruising s BMW-em. Ne smemo muziku da pustimo zbog copyrighta. Uskoro stižemo kod vulkanizatora da vidimo da li će to njega da boli mnogo, a? Veliki, a? Doktore, li će to njega mnogo da boli? Samo će malo ga pecne, a? Jebe mu sisu, ja mislim da je ovo nemoguće da ga da gazim da put, ovo mi je podmetnuto. Ma da me. Pogledaj ga koliki je sisu mu jebem. Dobro, nije velika rupa, očekivao sam da će bude jumbo, jumbo, mega rupa. Guraj muški. E, ali za divno čudo, dobro dihtuje XR, nemo da pušta, brate. Da. Mogu je da prestane da dihtuje, da me pojebe. Deli mi je XR-če. Nije ovaj, ovaj nije sigurno. Moja ravnu glavu da ga čuvamo za uspomen i dugo sećanje. Evo, sisu mu jebim, koliki je XR bio, gle koliko malecna rupa. Kaži ga, BMW je rešen. Reši, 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 brate. To je to, majstore, a? BMW je rešen. Dušmani, ovo me je koštalo 300 dinara, tako da, ovo je bilo jeftino podmetanje XR-a, šalim se. Posle sam ga nagazio negde i po put koga jebe. Ali bitno da je majne BMW rešen, braćo, znači, sad možemo da putujemo i da se vozimo. Ovo je koštalo 300 dinara rešavanje, ko što ste videli. Malo samo, opa, opa, gde ćeš? Prima BMW gas, znači ne mogu da ga udržim. Evo, šesta brzina, braćo, znači potrošnja Stongs, brat. Troši 3,9 litra, pon manje troši nego Fiat Punto 1.3 Multijet, evo te. Uglavnom, idemo da rešavamo sad i Punta, jedna obaveza manje, bila je jeftina, sad ćemo da li će i Punto da bude tako jeftino rešavanje ili će da me opali po džep da mi jebe nanu naninu. Znači nije ni ovo mač, ovo je mačketina, mačor moj, vidi ga. Šta se cimaš be? Gledaj, ugujao sam ga, brate, gledaj koliki mačor, jeste videli vi nekad većeg mačora, braću? No, voli da se penje po kola. Ponovo smo u službenom vozilu, idemo da vidimo šta se dešava s Punto, da li će da ide na drum ili će da ide u gvožđe. Ne znam koliko je sati, trebalo bi da je oko pola jedan, Aleksić treba da dođe oko dva u Niš da gleda neki motor valjda, ali teško da će ga gleda ko što vidite kiša. Stay tuned.
čekamo majstora da vidimo šta će majstor da kaže. Ali kaži ga, Punto je stigao do prvi redovi da se radi. Ja se nadam da Punto ima leka da nastavimo da vozimo. Ako nema Punto leka, nema ni meni leka. Evo ljudi, sve muki od sva vozila, idemo da se nađemo s Aleksićem. Ćale mi je ponovo zaplanio službeno vozilo, odnosno Juga. Evo sad mora da se vozimo s autobus, brate. Dobroveče, policijski pretresi, pa ti li si Verone, be? Gde ste, rodbino? Ja mislim da sam danas najviše vozilo od svi ljudi u vlog promenio, brate. Žurimo, brate, čekajte nas, zgazi autobusče. Brate, mi smo poslovni ljudi. Brate, business guys. Ima li ba ovaj Passat pojas i ima, be? Passat 2, 3, 4 Motion, 170 konja, stage 2 na 250 konja. Brate, 300 konja, ništa ne prihvatam ispod 300, brate, pusti me da izađe. Dobro, za njega dosta 200 konja. 250, 50, da. Čekaj da vidimo da se vržemo, da me ne kazne ljudi u plavom. Idemo za Medoševac, braćo. Ima li to smisla? Promenio sam 10 vozila za jedan vlog, brate. To je tebi svakodnevnica, ti si brz dečko, presedaš iz taksija u X5. To, brate, šta misliš, da li ćemo da rešimo Punto? Pa, brate, šta se dešava? Pa dešava mu se map, senzor, dve dizne, svećice. Brate, sve to je otišao odjednom, a? Pa, jebi ga. Evo, drugari, Razer. Lepo je upalio, lep rad ima, da se zagreje malo pa da se proba. Već kažeš za mašinu. Ej, nije lošo, bre. Ono ako ne marim izgledom, brate, lepo izgleda. Lepo radi, nema neka mada. Evo, ja naš, pustio sam ga možda na širok ugo, ali evo ti na keca, brate, res. Lepo radi, lepo je upalio, znači nema grešku, to što se tiče, brate, rada. Lepi zvuk ima sad, ono. Zagrejao može, gazdamo se malo. Jeste li ja? Ne, velajno. Burazer naš, kao što ste videli, nije kupio motor, ali smo mi za to kupili, braćo, dizne za Fiat Punto 1.2.8 ventila. Ja mislim, ovaj vlog, konstantno menjam vozilo, brate. Malo, pa se vozim u neko drugo vozilo, brate. Pa vozim, brate. Znači, evo, sad smo u BMW-a, znači kupili smo dizne za Punta, vrat, ja mislim da sam ja jedini čovekom su se prebale dizne za benzin na Punto, vrat. Znači ja mislim, evo, nek se jave u komentari ljudi koji voze Fiat Punto 1.2.8 ventila, da li su nekad nekom u životu crkle dizne, vrat. Ja mislim da taj čovek ne postoji kom su crkle dizne. Poslije ću da vam pokažem da vidite kako izgledaju dizne, pošto verujem da nikad nisu nikom crkle, brate, da bi znali kako izgledaju dizne. Braću i sestre, sestri, braćo, drugovi i drugarice, unboxing dizni za Fiat Punto 1.2.8 ventila. Nadam se, brate, da vas to željno iščekuje, brate. Budi vas iščekivanje kako izgledaju dizne. Pa evo, ako ste se pitali kako izgledaju dizne za Punta, dizne izgledaju ovako, što bi rekao Marko Džek. Evo je diznica, vrat. Viš kako je malo govno, jebem u majku, pičku. S oproštenjem što psujem. Evo ga, malo je, brat. Ima konektor za struju, brate. Stomak mi krči. U ovom mjestu, brate, nema nigde ništa da se pojede. Mora idem kod Kevo, brate, da jedem. Ja, brate. Diznice, brate. Diznice. Trebao sam sve četiri da kupim, ali ba imao samo tri. Jebem ti život. Kaže bata da su od stranca skinute, fazon dobre. To će vidimo da ih zaklopimo, pa ih nosimo majstoru. Ja se nadam da ću da popravim, brate, više ovaj Punto. I više nikad italijanski auto neću da kupim. Samo francuski i nemački, vrać. Izvadimo ključ iz BMW-a, da ga neko ne otera i odos. Evo, kupili smo završne stavke za Punta, znači senzor, radilice, neki kave, jebem li mu mater, trebalo bi da je kvalitetan. Odem, brate, u radnju i kažu, stigle ti svećice, sve super, sve lepo, NGK. I vadi žena, brate, daje mi tri svećice. Reko, rode, šta da radim sa tri svećice, tri da promenim na kola, a četvrtu za 5 dana kad stigne. I onda sam, braću, išao da lovim, brati, četvrtu svećicu. Znači, jurio sam, brate, četvrtu svećicu, 200 po grad, brate. Znači, u 10 do 7 odem da uzem delovi, mislim, sve spremno, sve full, sve lepo. Kad ono, kurat, čekaju me, brate, tri svećice.
Pa lepo li je to bez tri svećice da me dočekaju? Trebalo bi da je to to, fali mi četvrta dizna, jednu ću operem od stare. Ja se nadam da ću da sklopim ovaj punto i da se vratim da radim. Eventualno da ga prodam. Evo, ako vas interesovalo kako izgleda plava koža u BMW, ispade mi ključ od moj BMW. Tako izgleda plava koža u BMW, vraću. Evo ga i puntić. Punto, prokleti punto, jebem li ti sisu mamina, u zemlju me zakopa, brate. Ne mogu odštavim 100 godine, brate. Majstore, punto otključam, brate, evo ti delovi ovde pozadi, sam ti ostavio pošto se ne javljaš. Imaš, brate, tu 4 svećice, imaš senzor i imaš 3 dizne sam kupio. I ljudi, pokupili smo punta, svećice, one što sam pokazivao su mi uvalili pogrešne, pa je majstor poručivao dodatne i to. Zamenili smo mu svećice, map senzor i još neke sitnice tu. Pali, radi, ide, dovezli smo ga. Brat Aleksić mi je pomogao. Brate, nov. Znači, dovezli smo ga. Ja sam tu bio malo ono. Pomogao mi je burazer. Jebavi nas još neke sitnice. To ćemo da rešimo i u principu to bi bilo to što se tiče punta. Želimo vam sreću novu godinu. A BMW rešio si gumu? Šta si desio? Ja to nisam upisao. BMW je rešen, brat. Šta si uradio? Ništa, brate, rešili smo to, zalepili smo, brate. Dobro, onda. Če se vozimo sad malo BMW, neću, brate, u Fiat. Neće u punta, oće u džipa. To, Balkan svuda, kriminal. Sela bi mi u terenca, brate. Pera majonez je blindiran. Ljudi. Pozdrav svima i sreća nova godina. Ćao.